Edisov drug otkrio nepoznate detalje tajne veze sa Mitrovom. Evo šta je on imao da poruči Fetiću. Edis Fetić danas je imao suđenje sa još uvek zakonitom suprugom Zilhom Karišik. Tom prilikom jedan od Fetićevih najboljih drugova, Halil, prokomentarisao je Edisa i njegov odnos sa Zilhom i Draganom Mitar. Pratimo zadrugu stalno i sviđa nam se. Edo se bori kao lav. To je njegov izbor i treba da ga pustimo. Svako ima svoje pravo, rekao je Halil. I dok Edisova porodica ne podržava Draganu i Eda, ovaj Fetićev drug nema ništa protiv Mitrove. Sviđa mi se Dragana. Ona je fina devojka. Ja tu priču znam malo duže. Ima 4 godine. Dragana je fina devojka, samo eto, svako greši. Ja sam nju upoznao u Sarajevu. Tamo je dolazila. U Novom Pazaru nije bila nikad. To ja garantujem. Mogu reći da je fina osoba, ljupka, prijatna, kulturna. Baš su je gotivili moji gore Bosanci. Sad ne znam zašto nju svi napadaju. Ne zameram mu ništa. Ja sam mu jedan od najboljih drugova. Kad je razmišljao da li da uđe, ja sam mu rekao da uđe. Halil je iz Sarajeva, ali je često u Novom Pazaru, gde je imao prilike i da se sretne sa Zilhom Karišik. Ja sam Zilhu video pre 4-5 meseci i malo smo popričali. Ništa, sve je normalno. Pozdravimo se, družimo se. Ali teško je ovo shvatiti. Svako ima svoje pravo, demokratija. Svakog treba pustiti da radi šta želi, rekao je Halil. Iako ne krije da je u dobrim odnosima sa Zilhom, Edisovom drugu se više sviđa Dragana. I jedna i druga su fine, nema šta. Samo što jedna ima gradski žargon, fini, a jedna pazarski. Tu ima razlike. Kultura vaša je daleko bolja od naše, da kažemo pazarske. Beograd je Beograd, to dominira, metropola. Edo i Dragana tvrde da su u vezi 1 i 8 meseci, a Halil tvrdi drugačije. Njihova veza je počela tako što su se upoznali i družili prvo. Ona je bila u braku sa tim Sinišom. Ja bih najsrećniji bio kad bi se oni uzeli u zadruzi. Da je baš oženi. Ja sam rekao Dragani, bit ću uvek uz tebe. Dragana je stvarno fina i pokazala je da voli Eda. Zaključio je Halil, drug Edisa Fetića.